pozdrav ljudi, vrlo su nam u epizodi, ja sam Nedija, danas ćemo nešto raditi, šta je potrebno za to nešto raditi. Jedno jaje, voda, krpa koja mi je ispala, ovo jaje će se logično razbiti tako ga ovako uhvatimo, ali ja ga nisam tako. Pošto ne da razbijem džaba jaje ova. Stavit ćemo jaje ovdje, znači evo ovaj dio. I ovako. I pritisnut ćemo ga. Ne mogu. Znači ne može se jaje razbiti, ja sam isto iz snage stisnuo. Sad ima, stavite ovaj prst ovdje i ovako. Znači sve snage, evo, ne može. Znači ovo nam nije bilo baš potrebno, ali jasno, ubacit ćemo jaje unutra. I vi vidite da je to sad jaje unutra u vodi. O tome napravi koji kasnije mrsko mi se. Znači, nakon da mi ovo snimim, pa ću postaviti i kasnije ću snimiti šta će se desiti sa ovog jajeta, tako da, znači, vidjeli ste ovo, znači, ne mogu ovako nikako slomiti. Znači, evo i sve snage stišćem, vidite mi prste. Znači, ne može slomiti znači, ne može da to slomiti. Kasnije ću snimiti klip mrskom i ono se prekida snimanje, ovo ono spajati i poveć. Znači, joj, kako se to zove, ono, epizode, ja. Taj ćemo epizod, samo ćemo u drugo. I vidjet ćete šta se jajete treba biti, tako da, sad ću ovaj klip ne biti tako. I onda će ovo jaje kad ispadne na površinu. Tako da, ovo ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala na gledanju, vidimo u sljedećim epizodama. Ćao!